izdavačka kuća Only Smiley koja nije prvi put na Pirotskom sajmu. Kako ste zadovoljni ove godine, kakva je prodaja i kakva je posećenost? Sada prodaj, to je poslovna tajna. Šalim se, naravno. Uvijek može bolje, ali može i gore. Znači, dobro je, okej, u stilu bude. Ne veze, posjećenost, pa mogli bi malo više. Mada ima ljudi tokom celog dana. Uveče je malo veća gužva, verovatno kad se oslobode od obaveza. Sad su i praznici raspusti, pa pretpostavljam da će da bude veća ovih dana, do kraja sajma. Šta Piroćanci najviše vole da kupuju? Pa pored popularnih romana sad, najaktuelnijih iz Lagune, na primer, stripovi su dosta zastupljeni kod njih i širok izbor. Da najavimo, ovo je totalna rasprodaja, sve po 99 dinara, na koje knjige se to odnosi? Agatha Christie, Daniela Steele, znači ove popularne kuvare, ovo što vidiš ispred sebe. Da. Šta biste vi preporučili Piroćancima? Šta bih preporučio Piroćancima? Da i dalje neguju svoju tradiciju, čileme, kobasice, krčkava, šali se, u vezi knjiga? Da. Jednu knjigu, mogu jednu knjigu? Može. Preporučujem, evo. Znači, jedna od mojih omiljenih životnih knjiga. Zen i umetnost održavanja motocikla.